se bori sa štopericom i vremenom. Tehnolog koji voli da pliva. Uporan i skroman, a u skakanju ujutru vodu kaže najtežem upadu. Posle olimpijskih igara u Riju 2016. godine rekao je sebi, to je to, kraj. Međutim, već danas mi razgovaramo o njegovom odlasku u Tokio sledeće godine. On je ispunio A normu za olimpijske igre u Tokiju na 100 metara prsno i on je plivač Čaba Silađi, naš gost ovoga jutra. Čabo, dobro jutro, čestitamo i dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, iako ja samo da se nadovežem da bi objasnila ljudima o čemu se radi, a i našem kolegi Toniju, pošto zna, vratio si se sa otvorenog prvenstva Mađarske i jesi čekao dugo. Čekali smo baš dugo. Nismo imali izbora, pošto smo se vraćali kasno uveče. Ali je dobrodošao. Eto, dočekali smo. I čestitke, naravno. Hvala, hvala. Evo, Čabo, doplivali ste do norme za olimpijske igre, ostvarili ste i novi, je li tako, lični rekord. Da li ste u tih 59-40 sekundi razmišljali o Tokiju? Ne, apsolutno ne. Niti mi je takmičenje bio, nisam otišao tamo da bi otplivao olimpijsku normu. Mislim, naravno, želja svakog sportiste je da uvek otpliva najbolje. Međutim, nije baš tačno da sam rekao to je to posle Rija. Razmišlja. Naravno nezvanično, to onako interno među drugarima i plivačima, rekao sam dosta. Ali mislim da sam uradio dobar potez s tim što ne pravim dugoročne planove. Kad smo se poslednji put videli pre dve godine kad sam menjao klub, rekao sam nema dugoročnih planova, bukvalno su mi planovi 6 meseci unapred. I mislim da je to odlična odluka bila i eto, vidimo i rezultate. Dobro, tokom neke od trka pogledaš nekada plivače koji su pored tebe u trakama ili je samo koncentracija isključivo na svakom sledećem zavisla ih? Pa ne gledamo se. Uglavnom, pogotovo u sprinterskim disciplinama, nema tu puno prostora da se gledamo. 50-ica je jedna dužina, na 100 metara imamo taj jedan okret gde ima prostora da se pogleda. Međutim, mislim da se tu svako fokusira na svoju stazu i gleda da radi najbolje. I bolje i ne gledati. Kad kaže Dušica, da li pogledate nekoga pored sebe, bili ste iznenađeni kada ste pogledali semafor, kada ste vidjeli vreme i vaša reakcija zaista jeste bila, kao što ste i sami rekli, ta ljudska reakcija u tom trenutku. Mada ste pre Debrecina rekli da vi niste spremni za, kao predevropsko prvenstvo koje je bilo u Glazgu, međutim štoperica vas je demantovala. Da, to je samo dokaz da nije sve u štoperici. Mislim, na kraju jeste na takmičenju. Međutim, ja sam mislio na trenažni proces, mislim da sam mogao da odredim neke stvari bolje. Neki parametri su bili znatno loši nego pred Glazgu evropsko prvenstvo. Imali smo pripremu u Sloveniji u februaru i nisam bio zadovoljan. Ni ja ni trener u suštini nismo bili zadovoljni onim što sam uradio. Međutim, hvatali smo se za one stvari koje sam dobro uradio i koje sam radio bolje nego pre i fokusirali smo se na to i izgleda da u ovim godinama pogotovo nije sve u tome šta ćeš odraditi na treningu. Mnogo je bitniji taj kompromis između trenera i plivača da kad ne ide to što treba da ide, uraditi nešto drugo i smisliti kako. Neki izlaz možda iz trenutne situacije. Tokio, olimpijske igre u Tokiju, bit će vaše četvrte igre po redu, ili tako? S obzirom na iskustvo, da li već sada imate neki osjećaj kako će to izgledati? Pa nemam. Znam kako izgleda to. Ne znam kako će izgledati proces narednih koliko godina i po dana, ajde grubo da kažemo. Kao što sam rekao, uopšte ne želim da ulazim u razmišljanje kako sad do Tokija se spremiti. Nekako sad mi je kratkoročni cilj šta do leta raditi i mislim da je to najbolji način razmišljanja što kod mene funkcioniše. Pre dve godine kad smo razgovarali, imali ste majicu sa, je li tako, znakom grada Tokija, u stvari nazivom Tokija. Ja, to ništa slučajno nije. E, ali tad je meni Čaba rekao, kaže, slučajno je kupljena. Očigledno, ništa nije slučajno. Okej, hvala mi na pamet kad sam je kupio, lepa je bila majica, svidela mi se. Pa ne znam, pre dve godine apsolutno nisam razmišljao o tome. Nisam ni pre mesec dana razmišljao o tome, stvarno, najiskrenije sad govorim. Nekako ovo takmičenje sam shvatio kao šansu sebi da dokažem neke stvari, tako da olimpijska norma je došla. Čaba, šta vam je sport u suštini kojim se bavite maltenetu, čitav život one? Pa to je pitanje koje često dobijam i uvek je teško dati mudar odgovor na to, ali pa ne znam, donio mi je jedan stil života koji nije svakodnevni.
dao nam jedan način razmišljanja koji pogotovo nije svakodnevni. Ljudi teško razumeju neke moje reakcije, neko moje ponašanje koje možda odudara od prosečnog čoveka. Ali mi je sport kao sport doneo bezbroj prijatelja, bezbroj uspomena i mislim da je to u stvari najvrednije. I da se rodite ponovo isti put. Da. Ali vam je donio i mnogo doping kontrola. Da. Zašto ste napisali na Twitteru? Zašto ste napisali na Twitteru da bi trebalo doping kontrolori da ostave četkice za zube u vašoj sobi? Apsolutno. I prošla godina je bila onako blaga. Da slučajno ne bude nešto u njima, jel da? Pa, mislim, su često dolaze. S obzirom da mi ostaju do ponoći uglavnom, mislim, zato što oni dolaze obično predveče. Dolaze predveče, mislim, to ja određujem u kom periodu dana oni mogu da dođu. Mogu da stavim u 6 ujutru, mogu da stavim u 10 uvečer. Ja obično toko stavim 9-10 uvečer, sam obično u stanu. Ali stvarno nemam sreće jer uvek čekam 2-3 sata da mogu da dam uzorak i to je stvarno mučno i za mene i za njih koji hoće kući da idu. Ja hoću da spavam, sutra ujutru me čeka trening. Tako da, da, otkad sam u Novom Sadu, boga mi, sad su prešli onaj elektronski deo, pa nemam papirić posle doping kontrole, ja sam to pre čuvao i brojao, ali sad sve se radi preko aplikacije, pa ne mogu sad da izbrojim, ali stvarno, ove godine smo već bili nekoliko puta i prošle godine bezbroj puta. I tako vole da se druže s vama, izgleda da vi njima apsolutno prijate. Pa da, šta da kažemo. A priča o paradajzu? Kako to ide? Zašto ne voli Čavo Paradajz? Pa nemam, ne postoji priča. Ne volim. Prosto to je jedina hrana na svetu koju ne mogu da pojedem ni na silu. Dobro, Paradajz u suštini ne znači ništa posebno. Samo unosi više vode u tijelo. Pijem više vode. Imam ja mog nutricionista ovde pored sebe. Ova trka Čavo nije donela samo učešće na olimpijskim igrama, već vam je dokazala i da možete ono što je najteže da pobedite sebe. U nekom prethodnom periodu o tome nećemo pričati, ali imali ste nekih, jel tako, i preispitivanja i nekih problema i jeste smršali, ali kažete da vam je ovo dokaz i ova trka da ste pobedili samog sebe. Koliko je vrhunskom sportisti teško da se iznigde iznad svih problema i nastavi putem koji je zacrtan? Pa ne znam, možda bi to odgovorio na prethodno pitanje šta je plivanje, to je sport, doneo meni. Ovo verovatno nije sport donio, ovo je život donio. Mislim, u životu se dešavaju ružne i lepe stvari. I prosto čovjek mora da se izbori s takvim stvarima i eto, ovo je neka škola, neka lekcija i verovatno će posle ovoga biti još jače. Pa obično tako i kažu, onako što meni znaju da kažu, to su one babske priče. Kad padneš, znaš mnogo bolje da ustaneš. Tako je. Kad padneš drugi put, još ti je lakše i tako dalje. Pa da i to malo onako ostimo po strani. Hajde sada plivanje i toliko uspešna karijera plivača, ali vi ste pokazali da i fakultet apsolutno može da prati čitavu tu karijeru. Biohemijsko inženjerstvo, ne samo što ste diplomirali, nego i magistrirali. Masterirali. Da, dobro, mislim, to je sad već neka priča o kojoj ne pričam, zato što je to stvarno već prošlo godinu dana. Dobro, sad to ispadne kao da je bilo pre 10 godina. Pa dobro, za mene je sad to apsolutno novo, zato što sam studirao duže nego prosječni student i trudio sam se da to završam što pre. Međutim, glavni problem je bio što ja nisam živeo nikad u Novom Sadu za vreme mojih osnovnih studija. Zato sam master uspeo da završim u normalnom roku. Pa ne znam, kažem, to je neki drugi život, to je neki drugi svet za mene i mislim da će me taj svet tek čekati kad završim svoju plivačku karijeru, tako da apsolutno nisam želao to da zanemarim. Znam kako sportisti teško se snalaze posle svojih plivačkih karijera, tako da apsolutno sam mislio o tome. Ne samo plivački. Ne, generalno, tako je, upravo si. Tako da ne znam, uglavnom uzbuđen sam i zbog tog dela mog života što me čeka. Ajde da prevedemo kako je nosio master rad naziv. Jo, pa to ne mogu sad ni ja da ponovim. To apsolutno ne mogu. Suština je? Suština je ispitivanje osobine ksantana koje se proizvode na otpadnim vodama od vinarije. To je suština, da, suženo. Suština je da, ko može da se seti svog diplomskog naziva, naziva diplomskog rada i master rada?
Pa diplomskog rada možda i još teže, da. Master rad mogu da vam ispričam šta je, ali nastav ne mogu. To su oni šturi nazivi. Čabo, treći olimpijad Srbije, a juče koji je obezbedio normu posle strelaca, je li tako, Zorana Runović i Mikeca, a eto i Sebastijan Sabo je četvrti, dakle, sigurni olimpijac koji je obezbedio tu vizu za Tokio. Da, šta možemo da očekujemo i od drugih naših plivača? Pa, ja sam siguran da nećemo stati na ovom broju kvota za Tokio. Neću stvaram pritisak na druge plivače, tako da neću ni jedno ime da izgovorim. Ali ja bih bio siguran za još dve olimpijske norme i rekao bih u zagradi možda štafeta 4x100 slobodno. Odlično. I još jedna dobra stvar, kad kaže Sanja malo pre, smršali ste prilično. Vi sportisti, pogotovo plivači, vaterpolisti, kad smršate, to je maltene odlična stvar, ostanu ramena, ostanete svi u vašem stavu, izgledu, pravom, kako treba. A brži? Pa dobro, da, uglavnom još sam se ja i vratio u neku moju normalnu kilažu, tako da čak i kad sam na normalnoj kilaži, svi mi govore da sam smršao. Tako da, zato što sam mnogo krupniji na ekranu, na takmičenju, pogotovo posle trka kad se prokrvi telo, to izgleda mnogo veće nego što jeste, tako da... Navikao sam na te komentare da sam smršao i moja majka i moja baka uvek to govore. A vi ste stvarno jedini? Stvarno? Stvarno. I znate ko je ubedio baku da nije gladan jedini? Čak Noris. Čak Noris. A ja pozdravljam majku ovim putem. Sinoć ste došli iz Mađarske, danas ste kod nas u studiju. Kad već krećete sa treninzima i šta vas očekuje sad za vikend i dan? Popodne krećemo sa treninzima. Dobio sam ovo slobodno jutro i kako bi došao ovde. Hvala. Mislim da sam zaslužio sa ovim što smo radili prošle nedelje. Pa očekuje me miting u Beogradu. To je jedan vrlo jak miting koji ima sad već i neku tradiciju i dolaze ozbiljni plivači i sa strane. I mislim da ćemo skoro svi nastupati, i Sabo, Sebastijan, i ja, i Velimir Stjepanović, možda čak i Anja Crevar, nisam siguran. Tako će to biti zaista jedan lep miting, tako da i pozivam sve Beograđane koji žele da gledaju da dođu u subotu i u nedelju u popodnevnim časovima, čini mi se da je u 6, su finalne trke. Gde? Na 11. aprilu. I postoji mogućnost sledeći vikend da odem u Banja Luku na još jedan plivački miting koji je bio u planu, međutim još ću da razmislim da li će mi to biti potrebno ili možda odmah da nastavim sa pripremama. Hvala Čaba najlepše što ste došli kod nas ovde u jutarnji program i hvala onima koji su vam dali dozvolu za to. Hvala vam na pozivu. Pa želimo da vas vidimo ovde još mnogo puta i da pričamo o uspesima. Hvala. Hvala još jednom. Kako doplivao, tako će i da otplivao, ode na trening Čaba. Mi mu držimo